Još te sanjam, još te misli vuku. To je to. Još te sanjam, još te misli vuku. Kako prste stanja ti na ruku. Prenavno mu bela obučena. Još te sanjam, a tu ne si žena. Još te sanjam, još te misli vuku. Kako prste stanja. Si žena. Bravo. I da čujemo pet instrumental. Bez tebe je gorko vino. 5-0. Bez tebe je gorko vino. Neće tugu da mi blaži. Ja ne mogu da se smirim. Srce samo tebe traži. Bez tebe gorko vino, neće dugo da mi blaži. Ja ne mogu da se smirim, srce samo tebe traži. Da. PMX Band, možete otići na njihovu stranicu www.pmxband.com. Tako je, naravno, mi se samo igramo pravog pobednika, nema pokloni za sve, a pokloni nam stižu iz kompanije Gomex. Kompanija Gomex već traje više od 18 godina, upreko 100 malo prodajnih objekata. Ono što je bitno reći, a vi svakako, dragi gosti, možete naravno i pogledati samo neke od proizvoda. Dakle, oni imaju svoje brendove, svoje marke, različite linije, tako je April kućna hemija, zatim tu je i Panoni, mleko i mlečni proizvodi, zatim Kvak konditorski proizvodi, uvek treba, takođe jedan deo kućne hemije, Gomex uvek popravlja raspoloženje. Da pogledamo sada skeč pod nazivom Švaler iz Akademice u kojem učestvuje Goran. Govori mi odmah, dje, nemoj te spucaj među rogove. Čekaj, ja nisam krava i nemam rogove i ne znam uopšte šta tražiš. Ođe nije. Dje, govori, nemoj da moram ja tražiti. Ni ođe nema. Ljubi, stvarno ne razumijem koga tražiš. Šta, znam ja koga tražim. Dje, govori. Ja ne znam koga tražiš. Nema ni ođe. Govori, nemoj da moram cijelu kuću rasturi da bi našao šta tražiš. Znam koga tražiš. Dje. Presence što sam ti spremila za večer. Jo, ja ti volim presence. Gdje je ovaj brekonja onog tražim? Što dolazi kad ja nisam tu? Nemoj se pravit blesava. Koji kod? Pogle, pogle ovde jebanih napravila. E, gdje je ovo? Gdje, pa tu je tvoje košar u ljubavi, ne razumijem te uopšte čemu pričaš, ne. Ni ovdje nema nikog. Slušaj, govori, sam, gdje. Sama sam spavam, ljubavi, ne razumijem. Nije. Znam ja, pusti ba da vidim gdje. Ni ovdje nema nikog. Ali nemoj da moram se ja. Ako te spucam ima među rogove, ima ti zraste onaj, koliko dono oko doroga. Salon Venčanica Tina, svet najlepših venčanica. Šijemo venčanice po vašoj želji. Iznajmljujemo i prodajemo venčanice na veliko i malo. Opremamo i druge salone venčanica. Svet najlepših venčanica Tina. Neka vam najlepši dan u životu bude kao iz bajke. Salon Venčanica Tina.
ogledalo vašeg doma, PVC vrata i prozori, stolarija po meri. Uštedite do 50% toplotne energije. Gratis. Izlazak na lice mesta, predlaganje rešenja, uzimanje mera, ponuda, transport i ugradnja. Dobro ste čuli, sve je ovo besplatno. Kvalitetno, brzo, povoljno. Pozovite 060 05 14 065, 060 05 14 065. PVC vrata i prozori, stolarija po meri, ogledalo vašeg doma. Rasadnik Lepo polje, selo Liplje, Ljig. Naše sadnice pretvorile su stotine vrtova širom sveta u rajske vrtove. Rasadnik Lepo polje se prostire na 15 hektara zemljišta sa više od 900 vrsta sadnica, četinara, lišćara, ukrasnog šiblja i perena. Rasadnik Lepo polje laureat je nagrade Novosadskog sajma Lorist za najbolje postignute rezultate u rasadničarstvu u protekloj deceniji. Mi biljke negujemo znanjem i ljubavlju, one nam odgovaraju lepotom i vitalnošću. Rasadnik Lepo polje, selo Liplje, Ljig. Televizijska fota, stigli smo do onog dela emisije kada ćemo naravno uživati u pesmi, ali ćemo uživati, dakle u pesmi uživo, ali uživat ćemo i u dobroj šali. Tako, evo, naravno Goran će se prvi za to pobrinuti da se mi slatko nasmejemo. A znači ovo ja treba da ispričam da se vi nasmejete? Da, da. I gledalac. Dobro, i gledalac. Dobro, što? Dobro. Evo jedan ovako sa cigom, kaže, zove ciga milici i kaže, molim vas, kaže, da dođite, u izvršili su pljačku. I sad dolazi milici, izlazi na mesto uviđaja i sad dolaze ono ciga, živi u onoj kartonskoj onoj kutiji, kompletno. I sad, kaže, sada vidi kad su već izašli, kao, dobra, ajde da čujemo, kaže, kakva pljačka izašli, batu da ti objasnim. I viš ovde, kaže, na ovaj kartonski zid, tu mi je stajao veliki televizor plazma 81 ekran, nov Samsung, nov, naš, piše ovaj televizor Samsung, dobro, dobro, kaže, to se, nije batu. Vidi, ovde su ovu stranu, imao sam veliki Samsung zamrzivač iz dva dela. Gore samo za da zasmrzava, a dole je bilo pola pola, malo smrzava, malo ne, znaš. Kaže, dobro, znači i to je. E, da ti kažem, s ove strane ovde imao sam najnoviji Samsung usisivač, onaj na vodu. Piši. Piše, ovaj kaže, dobro, kaže, to se nije batu. Pogledaj, kaže, ovde sam imao na ovaj kartonski zid naslojenu onu najnoviju Samsung klimu, ona 18-ka, kaže, ubiva sve, kaže, čekaj, stani, bre, kaže, ne mogu ja to da pišem, bre, tako, brate, kaže, pa ti, da me zavitlaš, sve neka tehnika, ovamo, onamo, kaže, pa i koliko ja vidim, ti ovde nemaš struje. Dobro si me podsjetio, bato, piši tamo, ukrali su mi i agregate. Ljiljo. Ja nemam viceve, ali mogu da ispričam jednu interesantnu zgodu sa jedne od likovnih kolonija u Grčkoj, pošto se slikari vode kao ozbiljni i fini, kulturni. Jedno veče smo imali poziv od Grka koji se ženio sa Grkinjom, svadba je bila u hotelu, pozvali su nas na svadbu, svih 48 ljudi sa kolonije, sve je bilo super, dok nije proradila ona srpska. Šljivovica. Šljivovica, Pelinkovac i ostalo. Uglavnom, negde između 2 i 3 ujutru krenulo je bacanje u vodu što mlade, što mladoženje i kompletna likovna kolonija Helena je bila u bazenu. Znači, gazda hotela je trčao, skupljao ljude, molio da izađu, a njegova supruga onako mrtva pijana, ubijena od strane naših slikara, ona je išla i dodavala, i gurala ljude u bazen. Tako da, to je jedna od anegdota koja se nama desila. Bilo ih jako puno, ali nisu baš za javnost. Dobro, hvala vam. Dobro, Riki, mi vas sada gledamo i slušamo na sceni. Šta ćemo čuti večeras? Dogovorili ste se sa bendom, bend je spreman. Evo, pa da čujem. Iznenađenje. Riki Logović. Pričaj mi o njoj, pričaj sve što znaš, reci da li je boli sad rastanak naš, ali nemoj lažu nadu da mi daš. Pričaj mi o njoj, pričaj
pričaj sve što znaš, reci da li je boli, sad rastanak naš, ali nemoj laž, nadu da mi da. Pozdravi, pozdravi, boli mi je ko pre, da mogu poslati joj suze, suze bi joj rekle sve. Dobro, Katarina, šta nam pevaš? Košava Zorica Brunski. Uživamo, Katarina Kovačević. Katarina Kovačević. Igore, brzo na scenu. Izvoli, Igore. Igor Lugolin. A šta pevaš, Igore? Ništa. Ništa ne pevaš. Kad me put nanese u njen rodni grad, znam da neću biti kao nekad blag. Zato da još jednom dok ne umrem njene oči poljubit ću ja. Zato evo sad se kunem, još jednom ću dok ne umrem njene usne poljubit ću ja. Srce moje deli se na pre i poslednje, na mlade godine i žal što ostaje. Srce moje deli se na pre i poslednje, na mlade godine i žal što ostaje. Da, Igor Lugonjić, Igore, hvala ti puno, izvoli. Naravno, samo smo sigrali, pokloni opet za sve. Urvajs, šarolik i sani asortiman, kućna hemija sa visokim sadržajem aktivnih materija, a te aktivne materije znači da vam je dovoljna samo jedna jedina kap da otklonite sve fleke i mrlje tvrdokorne od kafe, masnoće, čega god. I novi na tržištu ulošci, pamučni, neiritirajući, visoko upijajući za pripadnice lepšeg pola. To bi bilo to što se tiče televizijske fote. Mi dalje nastavljamo talk show.